Verica, Verice. Čestitamo Veriki projekat i veliki podijek. Hvala, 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 hvala. Kako su radili? Pre, ja prvi put mogu da kažem da sam napravila odličnu kolekciju. I da sam jako zadovoljna i to mi se ne dopada. Zato što kad se meni dopada, onda znači ne znam što ću dalje. Jer zaista mnogo, mnogo vremena sam ja ovo radila i ovo je jako veliki projekat. I ovo, kao što ste videli, je bilo 50 manekena, 50 pari cipela, rukavice, čarape, sve ovo napraviti da bi izgledalo kako izgleda i zaista bez ikakve, bez imalo lažne skromnosti mogu da kažem da ovo, ovaj snimam da predstavlja Srbiju, mislim da se niko odavde ne bi postideo toga. Jer mislim da je ovo urađeno po svim pravilima dizajnerskim, što je meni jako bitno, i kada je kolorit i kada je forma u odnosu na inspiraciju urađeno. Tako da, ja sam jako zadovoljna. Manekeni su bili fenomenalni, imali smo tu čast, zaista, da jedan vrhunski simfonijski orkestar svira. Kaže Veljko, smo napravili malu grešku, da smo malo ranije krenuli u defile, ali ste uzbuđeni kada vidite 700 ljudi u sali i kada imate dve sjajne devojke kao što je Anica Lazić, kao Ivana Korab i još ostalih 48 devojaka. Onda prosto to valjda ni ne može sve nekako u minutu da se uskladi, ali bilo je prostora i za njegovu muziku, tako da mislim da sve bilo lepo. Mislim da smo imali jedno lepo umetničko veče. Tako da, jeste, skratila sam mu, kaže, koncept, nisam ja majke, manekeni su greškom krenuli u defile, ali sve jedno. Šta, o čemu pričamo? Pa što smo pogrešili za defile. Ništa nije greško, sve super, znači sve ovako treba da bude. Dajte sve čestiti, utužiti svakoga da ste nam priredili jedan Nije ovo samo, izvinjavam se, ovo nije modni događaj. Jeste. Zato što ovo nije modni događaj, zato što je ovo jedno veće prezentacije brenda koji sadrži znači muziku i sadrži modu. Muziku kao emociju, modu kao stil. Samo sekund. Ne misliš da objasniš. Ja sam pokušavao isto to i rekao sam da se ne bi bavio prosvetiteljstvom novinara. Lepo naučite da me pitate ono što vas zanima, ja ću dođem da pričam samo ovako, uživajte u atmosferi i svemu što je bilo, ako možete da definišete u sebi, to je super. Ja ne mogu da vam definišem. Ne, je zato što ovo nije bilo modna revija, ovo je bio koncert sa ozbiljnim simfoničarima iz Novosadske i opere i ovoga, to stvarno, mislim, nije onda fair. Nije fair da kažemo da je bila modna revija. Nije bilo, definitivno, bitno, mi moramo da pitamo, pošto smo imali priliku sa tom razgovorom oko same revije, rekao si vas iscrpljeni, da je ovo bio jedan veliki projekat na kojem se ozbiljno radio. Kaži mi sad, kakvi su tvoji utisci nakon svega? Sve je super, ja sam prvi put u ovom hangaru, u ovom prostoru, bio je izazov napraviti ovakvom prostoru, dovesti ovike orkestri, sve ovo napraviti, da se jako to pripremio. Zvuk je problem, sve je problem, ali u stvari je bilo dobro, znači ja sam bio sjajan zvuk. Momci koji su radili produkciju, su svi bili na nivou, orkestar je bio dobar, sve je bilo super, vizualno je bilo sjajno, sjajna rasveta, divna nevija, sve su. Verica je večeras predstavila svoju čerka i momci, koliko sve to bilo emotivno. Ili su i Veljkovi unuci i ovi... A i moji unice. Ja sam pred probom za Novi Sad pozajmio pojačalo od Luka. Hvala mu. Simke, hvala ti, radilo je sve, super je bilo. Tako da... Ste postavili? Mogu da vas zamolim samo za jednu fotografiju zajedno. Hvala. Još pitanja? Da. Jel vas još nešto interesuje? Da. Jel nastavljamo? Šta vas interesuje? Nekako, kako godina ovo pop da prati i slušava, mogla da razvine puno po svoju glavu. Mislim da se svoj muzikom prošetao nekako pred određeni period. Mislim, s druge strane, sa svojim modelima imate i motive kimona i neke zapadničke kulture. Radije, kako ste zapravo formirovali? Da li ste razmišljali, da li ste se konsultovali i kad ste prirati i kad ste stvarali muziku? Dakle, to nekako bio plan. Ja sam njega konsultovala za kolekciju, on mene za muziku nije. Ja sam Verici konsultovala nešto oko tim pana. Drago mi je da sad, on bez sreza mi je pitan. Jako je važno da razumete vi, ljudi koji osjećaju. Jako je lepa stvar da neko pravi promociju brenda koja večera bila kratka mera. To će biti
sada. Sada ti mobilizujemo neke dobiti. Da čujemo jedan, on je isto čujemo. To je uvijek dobra prilika da se to prinese. Jer ljudi nemaju običaj da baš sede često uspuno. A eto, to je jedna od stvari koja može budu ponudi u mogu. Mislim da je super da postoji prostor, evo, hvala Laptop Centru i Stenici koji mi je dao prostor za tako. Nije zato što sam očin. Budete to sad u ovoj vaše prilike da mi ide muzika što više na terenu da dođem kantijene od Zutre. Jako je važno da ovo, da Laptop centar i Stevica Kujundžić budu primjer ljudima koji predstavljaju svoj novi brend. Da to ne bude samo dođemo da pijemo, jedemo, džuskamo i mi smo pokazali šta proizvodimo. Okupiti ovoliko ljudi u jedan umetnički projekat gde je zaista Veljko mesecima radio, gde su najkvalitetniji muzičari koji postoje u ovom trenutku u Srbiji bili večeras tu, gde sam ja sa 50 manekena bila tu. To je trebalo, znači, shvatiti taj koncept i trebalo je imati kepalo da je to pun pogodak. Ja mislim da karbon proizvod ne može ni jedan da bude bolji od njega, jer ovaj ima emociju i ovaj ima stil. Tako da, eto, imali smo tu čast. Eto, samo otvorili smo na neki način nešto što je novi drugačiji. Ovo je apelujem i na druge ljude, privrednike, biznisme i toga. Malo pogurajte i kulturu. Ne mora bude uvek samo DJ koji gruva i vrti. Može to malo i drugačije, a da opet bude interesantno i da pozovem veliki broj ljudi. Šta je sa komšijom? Jel se smirio komšija? Ništa, postaću ti njegov broj pa ga zovi. Da. Kako je? Ja ne znam kako je, ne čujem ga. Vaši radili se nekako bez kompromisa. Vi ne pravite kompromisa da pravite muziku, neko komercijalizujete široki narod masova, takođe vidno da nakon sva redi. Koja je cena raditi danas? Evo, kalirali smo u kilogram. Cena rada i njegovog i mog je jako, jako, jako velika. Ali znate šta, najvažnije je u poslu biti principijelan, biti svoj. I meni je jako žao što su svi ovo najavljivali kao moju poslednju reviju. Ovo jeste poslednja revija, ali za Srbiju, Balkan. Ali nije svakako za poslednja velika, hoću da kažem. Ali ja sam krenula nekim novim pravcem, Veljko, i nije krenula novim pravcem, nego ima milion svojih angažmana. Tako da, dosta ste vi mene islikali, pričali sa mnom, sad će te revije biti zatvorene, tako da neće vam biti interesantno. A tamo gde budem išla, možda će njima biti interesantno. Pa evo, ako hoćete da dođete u Rim, možete. Recite mi, molim se, jednu stvar. Video sam večeras da je na devojkama bilo mnogo rukavica. Da su rukavice nosile, znači, da ste nekako dali pečat i na tome. S obzirom to da je ovo spoj visoke tehnologije, umetnosti i kulture, znamo da je Nikola Tesla bio neko koji je nosio rukavice, nije hteo da se rukuje bez rukavica. Kako to komentarišete? I šta je vama bila vodilja zapravo večeras kada su one u pitanju? Pa meni je Casablanca bila inspiracija. To vreme kada su žene bile dame, kada su nosile šešire, kada su nosile rukavice, čarape sa šavom, elegantne cipele i kada nisu bile gole. Jasno, jasno. E, a videli smo i robote večeras ovde. Da li ste čuli da su prema nekim istraživanjima naučnici rekli da uskoro niko neće biti usamljen, da ko ne može da nađe srodnu dušu, imaće robota. Dokle to ide i kuda to vodi? Pa evo, ovi naši roboti će imati dušu i srce. Bravo.